Što se tiče prosečne zarade na nivou cele godine, opet smo iznad prosečne zarade u Republici Srbiji i prosečna zarada u Republici Srbiji je za celu 2016. 46.097 dinara, a za Pirot 48.005 dinara i, kao što sam rekao, povećanje je za 4%. Upoređujući podatke, znači za 2016. u odnosu na 2015. u Srbiji je rast zarada povećan za 3,7% nominalno, a realno za 2,2%. A u Pirotu je zarada povećana za 13,2% ili realno za 11,4%.